I ona kreće da peva, to su oni pevači koji jure mikrofon kad pevaju, znaš. Sine! Sine moj! Ljubi tebe tata tvoj! E, ima da napravimo malo tako večeras ovde jebati. Zamislite ovih koji, znaš, ono prolaze ovuda kao Sine! U jebo, šta je ono te ljevo, brat, ne pio jebo, znaš. Znaš kao, ne ide, pa kao, ajmo kafana je, to uvek ide. Pa onda imate, recimo, različite profile tih pevača. Otprilike, imamo Tin sa 3E. Tin sa 3, ako može ona Jelena sa 2L, onda može i Tin sa 3E. Ja gledam onako, ako može Jelena sa 2L, Tin sa 3, onda može i Neša Bridges, ono koji hjebe, faze. Tin sa 3E, znaš, neki lik, frizer, stilista, nebitno, napravimo neku čilokanu, znaš, i ovaj ga pita, koja mi dobro ovako, kao, da, idi slobodno tako, znaš, kao. I onda on krene tako kao kreten, kao, jaj, da jaja mi je, znaš, kao, idem kao kreten jebot. E, Tin, to su oni pevači koji stenju kad pevaju, znaš. Ima plavi sako, zavrnuo rukave, gff, majica, cipele neke, št, na gore, ovo, ono. Radi nogom otprilike ovako, znaš, kao. Peva pesmu, wow, wow, jebot. I prst na čelo, znaš, traži vezu neku. Wow, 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 yeah, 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 oh, no, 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 yeah, yeah, yeah. Onda pada u trans, znaš, oh, no, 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 znaš, jebote, peva ko da ga jebao, pičku materinu. Aj, čao, Tin! Pa recimo imate ove svi mi splavarima, bio neko skoro na splavu i tako dalje. To je zanimljiva priča, uđemo na prvi splav, samo čujete Ćao, žao, dobro večer. To su oni pevači, mešaju slovo S i Š. Ćao, žao, dobro večer. A, ćemo se, družimo večeras. Pa to je sjajno. Onda odete na drugi splav, znaš, ulaziš na drugi splav, onda tamo čuješ Ćao, žao, dobro večer. Srećno ponavljanje prvog razreda, želi baka Vukica i deda Milutinu, s pesmu Na stade se stare vraćam, jeba. Ja sam kafanski čovjek. Ja volim Karine Stonjake, Mesigane Pikslice. Volim onako fina tamburica na uvce. Ovo on je jedan gotivan pevač i tako dalje. I ulazim na neku kafanicu, sedam. Palim Marlboro crveni meko pakovanje. Koga boli uvza to? I dolazi sad ovaj pevač sa tamburicom. Moja devojka obožava tamburicu, samo da se razumemo. Palite ko Stojane na minus 10, da? Jeli? Devojke, jer volite tamburicu? Mi više volimo frulicu. Kao, a? I onda kreće da peva onako naš... Hvata zale taj pevač. Jel mogu još jedno, meni ovo da jaja? Hvala vam, hvala. Hvala vama. Kako si mi izludela moza. Kafana je, vidi. Pevači, kraljevi. Onda imate, recimo, brat je na Novom Zelandu, a sestra je u Čikagu. Znaš, tu su oni gastarbajteri, oni trile njihov. Otprilike, znaš, onda on peva njoj, pa onda ona peva njemu, znaš. Sejo moja, dole u tuđini, što mi ne dođeš. Pa onda ona peva njemu. Evo sad ću, baš me bole, baš mi se jebe. A onda onako sjeban zavija, na... Joj, šta da radim, joj.
Ovdje imate repere, reperi su najjači. Imala je tetovažu, na dnu stomaka. Ne, to ne može da shvati kao. Ne, kao. Aha, yeah. Jebate, reper.